Muž i žena već dugo godina su bili u braku. I onako dobro situirano, to je bilo stalno putovanja, pa i tako dalje. I na jednom od putovanja, negdje u nekom besnom hotelu su 5-6 zvezdica, oni sad je ručaju preko puta drogu. I u jednom trenutku ulazi neka top model riba, jel, devojka, i ulazi, prilazi pravo mužu i pozdrava se s njim, izljubi se, desi ono i ode. Kaže žena, ko ti je ova? Kaže, muž nutra vlada viče, to mi je švalerka. I on rekao, molim, kaže švalerka? Da. Razvod braka, ovakav si, onakav si, frka opšta, sutra da te ne vide moji oči, vraćamo se s putovanja, sve oni slušaju, pričamo 20 minuta. Kad je sve na to završio, kaže, važi, nije problem, sutra ćemo se razvedemo, samo ti kažem. Nema više putovanja, ni sama. Hoteli, zvezdice, 5-6, šopinzi, krstarenja, nema kuća, nema stan, nema kola, tako dalje. Dok on to priča, ulazi druga devojka, isto neka ovako dobra riba, top model, i ponovo prilazi kod muža i kaže, izljubi se s njim tamo vamo i ode i ona. Sa žena sluša, kaže, pa ko je sad ova? Kaže, što je bre švalerka od ovog mog kolege s posla od Pere? A žena viče, naša je lepša, kaže. Naša je lepša. Super.